bravo. Koju školu završio? Ej, ti znaš, vi pitanje to nađeš. Nisam ne završio. A stani na. Nisam. Stani. Dobro, ne, pa šta, vidi, bitno je da si ti životnu školu Jole prošao, tako? Je. To je najbolja škola i ulična ta fakultet. Ovo je bilo puno kad sam pre pola sata, ali sad živio ti meni. Ajde uzdravlje, brat moj, dobro. Kako ti Instagram ide? A don tačka starac. A ne ješ jam da.